Ja sam ovoj državi dao sve što imam, a i daću opet. Jel vas pritiskaju, Vinjo? Ma vrag nas pritiska, evo sve normalno. Dobar dan. Ćao, Darija. Tek će da pritiska. Bolji prvi sastanak nisi imala u životu. A neš ga ne imati. Ne do Bog da bude rata. Iz prošlog rata još računi nisu poravnani. Nemoj da si se uvatila s nekim njivim, jel ti jasno? To što je ona Hrvatica, ja Srbin, me ne zanima. Nemoj da mi se brineš. Srbija vas čuva. Neko mora. On će da im drži obuku. Kam? Za specijalnu jedinicu. Ti si meni rekao da neće biti rata. Ti vidiš šta se dešava. Mirno! Spremni su momci ko zapete puške, samo nema tih pušaka. Biće pušaka. Nikad više zajedno, nikad više! Čekaj. Luka, stanite dijete, ono! Malo ti je što je Srbin. Nek sad još i mafijaš. Evo ću za tebe. Ajde, možeš da radiš ti! Ako se ovo otkrije, pa nas neće oprati ni Dunao, ni Sava. Ovo što vam se dešava nije kraj. Što si ostao? Ostao sam zato što nisi htio ići. Dobar razlog. Ali ni ja neću nigde ići.